Kada je vreme pričati o 2017. godini nego pred sam kraj prethodne godine, a mi sad ispraćamo skoro 2016. godinu, i mislim da je savršeno da se upoznamo kroz ove protekle godine šta je to Edukom izdavaštvo radilo u proteklom periodu. U proteklom periodu najbitnija za 2016. godinu šta smo izdali, to je naravno u ovom momentu Bob Proctor i njegova knjiga Umeće življenja, koja će se uskoro naći i u ostalim knjižarama po Srbiji, a do tada možete preko Edukoma da se upoznate sa knjigom Umeće življenja, gde će Bob Proctor zajedno sa vama, kao sa studentima, proći kroz određene stvari koje će vam i tekako pomoći, ali naravno samo ako ih pratite i ako ih učite onako kako bi trebalo za svoj život. Ono što smo još izdali u proteklom periodu u Edukom izdavaštvu je od Dijane Carić Kompas za život. Imamo potom za biznis ljude, umetnost pregovaranja, takođe autora Dijane Carić, i nešto jako lepo pod naslovom Dnevnik duše. Ima li šta lepše nego da pročitamo svoju dušu i da napišemo jedan dnevnik? Zašto vam ovo sve govorimo? Inače, autor Dnevnika duše je Milan Nikolić iz ANO. Ono što je interesantno, Edukom je bio posvećen ženama preduzetnicama, mi to nazivamo nekako skupom preduzetnica i jako je dobro, ajde da otvorimo policu da vidimo šta se to nađe. Ono što smo za žene preduzetnice osmislili, to su ove agende ili ti, kako smo nazvali, planer T&S. Vrlo zanimljivi dizajn. Možemo da vidimo da može da bude zadovoljan svačiji ukus. Dolazi nam Nova godina, dolazi nam Božić, praznici i možemo da kupimo poklon nekome. Pažljivo biran sadržaj, čekaj, ovo mi smeta. Pažljivo biran sadržajem, da je to agenda za 2017. sa osnovnim podacima, naravno kalendarom. Samo da vidimo dalje. Imamo, naravno, ono što vam najmanje želimo su doktori, ali bi bilo jako dobro da znamo prezime ime svog doktora, specijalistu, adresu, telefon i neke osnovne podatke. Tako da preglede i sve ostalo po mesecima možemo da beležimo i da pomenemo još da je veličina spremna za žensku torbu, težina takođe, nije teško, vi ne možete da osetite, ali ja ću vam to preneti. Ovde možemo da stavimo svoje drago biće. Kažemo cucla, može biti naša beba dete, kažemo šapica, može biti naša domaća životinjica, ili srce, naš partner, ili već koga smo zamislili. Imamo podatke o vozilima, podatke o kreditima, elektronski informacioni podaci koji podrazumevaju zapravo svaki sajt koji nam je zanimljiv, a koji želimo da zabeležimo sebi, da ne zaboravimo i da mu se uvek možemo vraćati, kao na primjer kada pratimo nečije blogove. Potom imamo za žene ulepšavanje, tu imamo feniranje, farbanje, kozmetičara. Imamo jedan PMS kalendar koji je svakoj ženi važan da proprati svoj godišnji ciklus, kako bi kada je kod ginekologa imao precizne informacije. Opet ponavljam, uvek sve na jednom mestu. Znači, dobro organizovana žena je uvek uspešna žena. Idemo dalje. Imamo to-do listu za svaki pojedinačan dan i uskoro krećemo sa tom listom. Eto, od ponedeljka imate već datume 26.12.2016. i tako nastavljamo sve do kraja godine. Šta smo još to lepo umetnuli? Tu u sredini, otprilike na svim nekim rascepima, imamo da pišemo naše ciljeve. Ajde, prelistamo još jednom. Ako možemo da vidimo ovako kako smo vam pripremili. Idemo dalje. Možemo da pišemo kakvog to partnera zaslužujemo, svaka žena želi da ima stabilnost na svakom svom planu ili bi barem tako trebalo da bude, tako da mi možemo ovde da pišemo kakvog partnera zaslužujemo. Potom imamo od januara pa sve do kraja iduće godine opis naših troškova, kako bismo mogli da upravljamo svojim finansijama na jedan pametan način. Možemo da pišemo iznose kredita, takođe imate pojedinačnu stranicu za to. Ono što je još zanimljivo, imamo i ukupne prihode koje možemo takođe da nam učine da raspolažemo. Imamo za kontakte, da nam uvek sve bude pri ruci, kada kojim slučajem mobilni u nekom trenutku zakaže. Na posledku stranice imamo za sve dame jednu malu koverticu za odlaganje važnih stvari, važnih nama papirića nekih i da ga prelistamo još jednom kako bismo napravili neko pravi utisak. Znači, opet se dolazimo do partnera, znači, bit će ovo neka važna godina za sve žene da se usaglase
Aha, evo da vidimo šta je ovde. Aha, ovde je nešto vrlo zanimljivo za svaku osobu, bila muškarac ili žena, ali ovaj put se obraćamo samo ženama. To su izazovi. Puni smo svi izazova i svaki mesec nosi izazove. Takođe možemo lepo da ih ispišemo o svakoj edukaciji, svakoj motivaciji. Aha, nismo propustili ni ono najvažnije za 2017. i svaku godinu, to su naši ciljevi, naši lični ciljevi, pa kao na drvetu, neka nešto dobro procveta, naraste, samo neka bude pozitivno za nas i da shvatimo da su izazovi tu, da bi ih prihvatili, rešili, da bi učinili sa njima sve ono što je potrebno. Zaista efikasan planer. Takođe imamo za odlaganje hemijske olovke, takođe imamo da to zatvorimo i spreman je za jednu žensku torbu, za jednu ženu koja ima samopouzdanja. Imamo poruke na svakoj stranici kako biste bili motivisani i imamo i drugi dizajn, ko voli više ovu boju, ja to nekako volim da nazovem žene u ogledalu. I imamo nešto što može da bude sreća, zavisi od nas samih, raduj se poruka na ovoj agendi je. Na ovom imamo izgradi svoj karakter i potom imamo budi ono što jesi. Ja se nadam da smo vam pomogli barem u nekom izboru poklona. Takođe se nadam da će ovo moći da bude prvo poklon za vas. Ja uvek kažem kupi prvo sebi ono što želiš, drugome, tako da možeš da preporučiš zašto ti je bilo nešto praktično. Pozovite Edukom, naručite, pogledajte na sajtu i uživajte, jer iduće godini ogranaka Edukom izdavaštva će još puno toga da izbaci na tržište za vas, posebno za žene. Umeće življenja ne zaboravite ni u životu, jer Bob Proctor je u novembru mesecu dao pun potencijal sa njegove strane sa scene, a vi dajte u životu, to je mnogo važnije. Želim vam uspešnu 2017. godinu, sve praznike i uživajte. Ćao!